Continuo com o Maicon aqui, por favor. Cosmético Maicon aqui, vou passar-lhe o cosmético Maicon aqui. Što mi dobraca, a što budem s njim? Pa ti to pričaš. Šta, kad sam ja rekla to? Rekla sam da mi... To da. A u meni niko ne može da uceni cigaretama. Prebacuješ meni nešto sa Marijanom, kako ćeš da gledaš klipu? Gledat ću baš tako, ništa gledaj. Ako ništa, ništa. Ti se sekiriša, ovo se ne sekira uopšte. Ako ništa, ništa. Ja ti kažem, ne možeš to da radiš sam. Ja nisam robot i nisam zon. A što spominješ da ima? Što spominješ da ima? Ja znam da ćeš ti danas da se pomeriš sa njim. Ja to znam. Ti si bolestan. Dobro, vidjet ćemo popodne. Ajde to uzmem. Ja si tu. Jer ti, ja tebe odlično poznajem. Odlično znam šta radiš. Šta je problem da vidim klipove? Nikakav problem. Pa gledaj ih. A šta onda? Pa gledaj. Jel te ima nešto, Marija mi ti već nešto rekla za mene, ne razumeš? Nije mogla da me kaže kada. Nisam zola, meni nemoš da kaže da ću da radim. Zapamti. Ja sam ti rekla samo s Marijanom. Ja ti kažem, ne možeš da mi kažeš šta ću ja da radim. Jer ja tebe da ne volim olovno, vratio bi ovdje šta ja hoću, razumiješ? Nego ti prelazi da... Ona je rekao da se ti smrnja, da se ti čaplin i da... Pa dobro, šta je to? I da neće sa tobom da bude i da neće da priča sa tobom. Te bolesne priče, ali treba ja. Nemoj da pričaš njemu. Pa neću, brate, razumem šta ti radiš. Ti si u nekim teorijama zavred, ja ne znaš šta se to dešava. Znači, znam da tebe razumem. Dobro, lepi. Ne, po čega su ti te modrice, pitao sam ti još juče. Zala modera. Pa eto, znači ti to voliš. Ti voliš da tebe neko maltretira. Ne. Čekaj, znači, ja molim da se istuše. Ne može, hoću da legneš. Ne mogu znači da legnem. Hoću da legnem. Ja ti kažem kada počne muzika. Pa, 15 do 11.
Εγώ στα. Θα σε μου κάτω να σε δω κακό σπίτι από όλη τη ζωή. Θα σε μου κάτω πάντα. Знам шта ќе ти го родиш попотно.